kroz vaše usta nego kroz moja. Nego koliko ja imam vremena, gospođo Đokidanović? Koliko imam vremena, ako mogu da čujem iz vaših usta? Pa nadam se da niste zaboravili da je vaše puno vreme 68 minuta. Pa ja zbog toga da se blago protresete zbog 60 minuta. 60 minuta... 68. 68 anti-evropske diskusije, gospođo Đokidanović. Izvolite. Sad se isključite da ne smetate. Dobro. Gospodine Petroviću, danas smo saznali dve stvari. Prvo, da u ovom predlogu zakona niste ni u jednom članu naveli stiropor. I pošto ovaj zakon se ne odnosi na stiropor, videli ste Bela lađa otišla u reprizu. Druga stvar, gospodine Petroviću, što smo naučili, potvrdili ste narodnu izreku rani kuće da te ujede. Što bre napraviste ovu stranku, jer vidite kakva je to sa stranka. Vi ste njih napravili, jer vidite. I sada krenemo malo na ovaj zakon. Gospodine Krasiću, da primerimo vokabular 68 minuta ima vremena da primerim. Skupštine, a i suštinski ko je ranio koje kuće, to vi verovatno znate bolje. I vi znate, gospođo Đukanović. I vi znate. Bili ste potpredsednik SPS-a Slobodanu Miloševiću, sećate se valjda. Valjda se ponosite sa tim. Pa palili su, evo Dule je palio Skupštinu. Sad vam kažem da ću vam izreći opomenu ako nastavite da se ponašate ovako. Ja vas molim da govorite u skladu sa Poslovnikom koji izvrsno poznajete. Teškom onome kome je zakon u topu. Ajde, nemojte sa pretnjama odmah. To je mobbing onda kad pretite. Dajte da po evropskim propisima radim ovde. Nemojte tako. Gospodine Petroviću, ovaj predlog zakona je u stvari sanaderizacija. Vi znate šta je sanaderizacija? Neko se hvalio da želi da bude srpski Sanader. I Sanader završio u zatvoru, tako da će i ovaj srpski Sanader da završi u zatvoru. Što bi rekli moje Nišlije, izemti zakon kad nema kaznene odredbe. Kakav je to zakon kad nema kazne? Ovde nema ni jedne kazne. 31 član, nema ni jedne kaznene odredbe. Pa molim vas, Evropska unija nas je do 90. godine, kad je bila Evropska ekonomska zajednica, učila, nemojte vi u zakon da stavljate sve kako treba da se radi, nego samo ono što je zabranjeno. Po toj logici, zakon treba da bude prepun kaznenih odredbi. Ovaj zakon nema ni jednu. Ali ovaj zakon ima nekoliko opasnih stvari. Na te opasne stvari ću pri kraju da se vratim. Sad želim na početku da kažem gde realno postoji problem. Realno postoji problem u tome što kako mi možemo da definišemo šta je to tržišno. Po ovom zakonu i po prilično nekim standardima koji važe, sve je tržište. Ne postoji više privreda, sve je tržište. Sve što je ponuda i potražnja, vodi se kao tržište, pa u okviru tog tržišta dolaze i kvalitet lekova, i kvalitet boje za kosu, i čarape, i televizori, i stiropor, vidite. Sve to dolazi. I realno postoji problem ukoliko više njih koji su zaduženi za tehničke aspekte treba da vrše kontrolu na tržištu, kako oni međusobno da komuniciraju. Po prirodi stvari svaki inspektorat ima onu devizu svaka vaška obaška. Niko ne da svoj deo nadležnosti. Kakva je koordinacija? Bože me sačuvaj. I zbog toga, čini mi se da beše član 3, 5, izvinjavam se, ne, 3, pardon, 6. članu, vi navodite u stvari 9 institucija, 9 državnih organa i pod brojem 10 stavljate preširoko nešto, gde mogu da budu i agencije i sve i svašta. I sad svako može da kontroliše. Odmah da vam kažem da ste u ovom članu 6. pobrkali malo kad ste nabrajali ove nadležnosti, ove oblasti. Pobrkali ste malo. Naročito kod poljoprivredne i kod sanitarne. Makar da ste prepisali iz zakona pa bi bilo jasnije. Oko sudova ovih ovde.
Ne samo pod pritiskom, nego i ovih drugih. Ali dobro, nije poenta ovog zakona to. Dalje. Gospodine Petroviću, ovu definiciju proizvođača u smislu ovog zakona da izbacite. Proizvođač jeste svako fizičko ili pravno lice koje izrađuje proizvod ili za koga se proizvod projektuje ili izrađuje. Odnosno, trguje tim proizvodima pod svojim imenom i žigom. Ovo trguje pod svojim imenom i žigom, to obavezno da izbacite. Zašto? Pa vi danas u ovim velikim trgovinskim lancima imate te trgovce deklarisane kao proizvođače, a on ima samo pakericu. Zapamtite. Pre 10 godina imali ste u Ivanjici proizvođača televizora, Sekulića, sećate se, Best. On ništa nije imao za proizvodnju. Nije on proizvodio katodnu cev, nije on proizvodio okvir i tako dalje. Nego čovjek stavio u registraciji da je proizvođač, takav ti je i Comtrade. Koji čip on pravi? Sastavlja. Da bi neko bio proizvođač, on mora da se kvalifikuje sa minimalno tehničkim uslovima koje ispunjava za tu vrste proizvodnje. A ne sad, ja imam pare, pa naručim kod vas koji imate te mašine, vi radite, a ide pod mojim imenom. Molim vas, to da se izbaci iz ovih propisa. Nije to samo u ovom propisu, u mnogim propisima. To mora da se izbaci. A ne prevara. To je prevara. Znate koliko imate firmi danas registrovanih? Imaju skladište, mobilni telefon, faks, internet, tašnu, ne onu Dačićevu, nego manju, kravatu i mogućnost da se pojavi na javnom tenderu da dobije kao proizvođač, a on ništa ne proizvodi. Roba mu dolazi iz Poljske, iz Evropske unije. Znate, to ne sprečava ovaj zakon. Ovaj zakon to ne sprečava. To je, po meni, takođe veliki nedostatak. Drugo nešto, ovde ste neke stvari napisali, molim vas, pa vi preterujete sa Evropskom unijom. Vi čak njih i omalovažavate, što mi je drago što ih omalovažavate, da vam kažem iskreno. Oko harmonizacije, oko tih standarda i tako dalje, pa to je bilo ono, moj, pa evropski. Preterivanje. Molim vas, a vrhunac svega toga jeste član 30. Molim vas, ja mislim da je Stevanović nešto pričao o tome. Pa znate, ovo kad se pročita u Srbiji, kaže odredba člana tog i tog do tog i tog primenjuje se od dana pristupanja Republike Srbije Evropskoj uniji. Pa što ljude maltretirate ljude, terate ljude da se smeju kad nije vreme za smejanje. Pa 9. decembra biće pitanje i doći će odgovor da li treba da se stavi paraf na status kandidata za početak eventualnih pregovora o eventualnom približavanju eventualno Evropskoj uniji 2389. godine. Znači, ovaj zakon trebalo bi po najboljim računicama 2389. godine da stupi na snagu. I to u drugoj polovini. Pa što donosite taj zakon ovde, stavljate na dnevni red? Pa imamo preča posla, aman ljudi. Imamo preča posla. Sreća da niste ga stavili po hitnom postupku. Imate problem sa kalendarom, nešto. Znam da imate problem sa crvenim slovima, ali sa kalendarom očigledno imate veliki problem. Dalje. Malo pre gospodin Stevanović vam reče kako to stoji sa organizovanim kriminalom u Evropskoj uniji u briselskoj administraciji. Ovde misija Evropske unije je najveća po broju zaposlenih. Najveća. I vidite, malo dežer kao korektivni faktor. I on će biti na dnevnom redu u Evropskom parlamentu. Kao što ste vi zaključili da trebate da imate kontrolisani deo opozicije koji je za Evropsku uniju, pa onda kada pravi probleme, vi računate Evropsku uniju, pozovete, a oni kažu Knozi, dođi. Tako i oni u Evropskoj uniji rezonuju. I oni kažu, svi mora da budete proevropski. I sad imate sve proevropske stranke. I 74 strane je obrazloženje
samo izjave o usklađenosti propisa sa propisima Evropske unije. 74 strane. Toliko? Prebrojao sam sve. A znate šta kažu Francuzi, Portugalci i ovi drugi? Ove vaše direktive, uredbe, ovo što standardi i tako dalje, što donosi Evropska unija. Portugalci kažu, mi iskoristimo 2 do 3% što odgovara. Ono što nam ne odgovara, mi ne uzimamo u ruke. A zašto vi uzimate 120%? Samo se u Srbiji 120% primenjuje ono što je navodno standard. Ugrađuje se u naše propise, svi su svesni da to ne može da se primeni kod nas, ne daj Bože da se primeni kod nas, ali ne, evo, 74 strane, s obzirom na ovo kada zakon treba da stupi na snagu, ja da vam iskreno kažem, ja bih vas kaznio i naterao da platite naknadu štete za ovaj papir, jer od ovog nema ništa. Ovde samo šteta za papir i ovo što je datilografkinja kucala ovo. Tu bi morali da platite neku kaznu. Zašto trošimo papir na ovako besmislene stvari? Nešto što će da počne da se primenjuje 2389. godine. A ko će od nas da bude živ? Poenta je da li možemo da preživimo u ovom realnom vremenu, a ne u zamrznutoj slici. Dalje. Pričate o nekom međusobnom obaveštavanju. Gospodine Petroviću, vi ste i u ovom zakonu stavili teritorija Republike Srbije i Srbiju tretirate kao jedinstveno, tako? Jeste. Tako kaže Boris Tadić. Postoje crvene linije ispod kojih se ne ide. Kosovo i Metohija su autonomna pokrajina u Republici Srbiji, kao što je autonomna pokrajina Vojvodina u Srbiji, kao što je opština Novi Pazar na teritoriji Republike Srbije. Ovde se priča o organima koji primenjuju propise na celoj teritoriji Republike Srbije. Molim vas, na celoj teritoriji Republike Srbije. Evo, imate maksimalnu podršku Srpske radikalne stranke, samo kažite kako ćete ovo da sprovedete na celoj teritoriji Republike Srbije. Pazite, ali gospodine Petroviću, jer vidite ovih 74 strana, ovo važi kod onih 22 u Evropskoj uniji koji kažu Srbija je bez Kosova i Metohije. Znate, gospodine Petroviću, da u izveštajima o napretku ide posebno izveštaj za Srbiju, posebno za Kosovo. Gospodine Petroviću, oni vam ne veruju ovo što ste napisali ovde. To su vaši partneri, politički partneri i tako dalje. Oni ne veruju, gospodine Petroviću, što ste napisali ovde. Kad kažem gospodine Petroviću, ne mislim na vas, mislim na Vladu Republike Srbije, mislim na DOS kao integralni deo, pošto je DOS integralni. Znači, tu se demonstrira veliki koalicioni kapacitet. Svako od vas može sa svakim od vas. I malo pre ste iskreno rekli kod Litvanije, ne znam, možda sam pobrkao, to je vaš cilj. Po svaku cenu da se dođe do Evropske unije kako bi se koristili fondovi. Pa tako i Evropska unija kaže 60 milijardi je istrošila na vama. Ali kamgi te pare, što bi rekli moje Nišlije. Za Božu se zna, došlo sa 2 kese, pa sad milioni i milioni. A šta da radimo s ovim drugim ljudima? Njima gore. Kad se kaže Evropska unija, odmah gubitak radnog mesta, tako? Kad se kaže Evropska unija, penzija 1,2% može se podigne i ništa više. Tako vi lepo kažete, to vam je cilj, da zgrabite, ali nema vajde za građane, gospodine Petroviću. Ima vajda za neke. Evo ih, niste bili juče. Evo ko ima vajdu. Tadić, Toma, Košturnica, Velja, Vuk, Čeda, Čanak, Sulja, Rasim, Mlađa, Krkobabić, Dačić. 12. Časovnik. Svakome vam sam dao po jednu žutu zvezdicu. Vama će da bude dobro. Evropskoj uniji sasvim svejedno ko će od ovih 12 da bude u vladi, ko će da bude u opoziciji. Vidite kako je neko bolje shvatio dobrosusedske odnose, gospodine Petroviću, nego što ste vi. Vas napada Milo Đukanović, da mu se mešate u unutrašnje stvari, da vi branite srpsku zajednicu, kako on to kaže, tako? Pa vam prozivaju onog Đorđevića, onog savjetnika.
Vidite kako on pegla to. Vidite kako to pegla. Duvanski dim je čudo. Čudo. Vidite, sanaderizacija. Može kod Janše, može kod Zukorlića. Gde god vi ne možete, on može. Duvama mu vratim, ako cp, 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 da vi pre njega završite prljav posao. Ja se nadam da niko u Srbiji neće da završi taj prljav posao koji se traži od Srbije. Traži se potpisnik u Srbiji. A ima mnogo kandidata za potpis. Vidite i sami. Da se vratim, i to je tržište. I to je tržište. Po tržišnim principima ste napravili stranku neprijatelja Srbije. Vidite i sami. Svuda mogu. Pa ako mogu i Rusi da daju stiropor, Konuzin će da progovori na mitingu. Stiropor je čudo. Kad se navuče čovjek na stiropor, i šta je razlika između vas? Tadić leti avionom, ovaj leti na stiroporu. Nema druge razlike. Vam je sad jasno da nema nikakve razlike između Vuka Draškovića kao vašeg koalicijonog partnera. I to je kakva razlika? Politika je ista. Evropska unija nema alternativu. Vidite, izađite iz te mantre. Od toga nema ništa. Ovaj zakon, gospodine Petroviću, neće da reši realne probleme koji postoje. I od uvek su postojali. To da ne shvatite lično da postoji sad od kad ste vi ministar. Ne. 50 godina taj problem postoji. Ko je zašta nadležan, kako međusobno komuniciraju, tako dalje, tako dalje. Pa je bilo različitih mišljenja. Pa je čak bilo mišljenja da se napravi ministarstvo za inspekcijske poslove. Čak i takvih mišljenja je bilo. Pa je bilo velikih problema oko tih usaglašavanja sa nekim standardima. Postoje neki standardi koji kod nas ne mogu da se usaglase. Ne možemo da ih prihvatimo. Mi smo sa tim kapacitetom kao država, mi trebamo da nađemo efikasan sistem. Pa nije toliko bitno ni kako će da se zove. Ali kada se prihvata ovo iz Evropske unije, onda se preslikava njihova organizacija, njihov način razmišljanja, njihova komunikacija između nadležnih organa, njihova ovlašćenja od tih nadležnih organa. Ali njima je lako. Oni su bogati, oni to mogu da plaćaju, oni mogu da imaju to razuđeno. Pa znate, sa 3 strane kontrola i tako dalje. Mi nismo u toj poziciji, ni politički, ni ekonomski, da ta vrsta preslikavanja kod nas se pojavljuje kao direktna šteta. I danas imate situaciju, državni službenici zaštićeni, što bi rekli Italijani, signore, a šta je sa realnim sektorom, kako se to priča? Šta je sa privredom? Šta je sa vašom poljoprivredom, gospodine Petroviću? Pa kad biste vi u poljoprivredi po domaćinstvu uložili 10.000 evra kao što je Mlađa odneo u industriju, pa znate koja bi korist bila od poljoprivrede? Ako ne direktna ekonomska, makar oni što žive na selu mogli bi da žive. I to je velika korist posle ovakve demografske slike i demografskih kretanja. To je. Sad, ja znam, vi ste prinuđeni, vi morate bezuslovno da slušate Evropsku uniju, ali, gospodine Petroviću, prenesite vašima, snosite i priličnu odgovornost zbog toga. I da vam budem onako iskren prilikom objašnjavanja. Na sledećim izborima neće da se priča o Svetom Savi, Titu, Draži i tako dalje. Pričat će se o surovoj stvarnosti i bit će trenutak kad polaže račun onaj ko je na vlasti. Tako da ova priča što napadate Slavicu Đukić Dejanović, što je bila potpredsednik Slobodanu Milošević, ili ovo što napadate malo Ivicu Dačića, nemojte, to vam ne ide, kvarite koaliciju. A koalicija je čudo. Videli ste kakvi su socijalisti, oni su krvavi borci za socijalnu pravdu. Među njima se najviše ističe gospodin Bajatović, mesečno prima 1,1 milion dinara. I bori se za socijalnu pravdu, da sva usta budu puna, da niko ne bude gladan. Ja vas molim o temi dnevnog reda. Molim? O temi dnevnog reda. I gas je na tržištu, gospođo Čomić. Narodni poslaniče, ja vas ne bih podsjetila da ste odlutali od teme dnevnog reda, da se to nije dogodilo. Ako želite dokaze, mogu da vam citiram koliko dugo i o čemu ste govorili bez ikakve veze sa temom dnevnog reda. Dakle, član poslanika koji vas obavezuje da govorite o temi dnevnog reda. Imam neka preča posla, moram da idem. Hvala što mi niste izrekli opomenu.